Darko Jeftić dochodzi do zdrowia po problemach z kręgosłupem. Pomocnik kolejorza ostatni raz na boisku pojawił się w meczu z Pogonią w Walentynki. Później do zdrowia dochodził w Serbii. Darko Jeftić, dobrodošli u Poznanja. Kako si ti? Dobro sam, hvala. Bolje mi je. Povreda ide na bolje. Nadam se da će uskoro biti skroz dobro. Kad čekamo da se vratiš i treniraš, kad to bude? Pa ne znam, ja se nadam da do kraja nedelje da mogu da uđem u trening sa timom i da treniram normalno opet. Šta radiš sad? Pa radim, juče sam došao, vratio sam se i sad sam danas trčao i sad polako treba da se vratim u trening, ali ne mogu odmah da krenem sa timom, zato krećemo polako. Jer si gledao ove utakmice sa Legijom, na primjer? Naravno da sam gledao. Kako je bilo? Pa bilo je super i mislim da su momci to super odradili i da smo se opet približili malo i da je sad sve to super i mislim i fantastična atmosfera bila u stadionu, to sam isto vidio. Je ti bilo puno teško samo gledati, ne igrati? Pa naravno da jeste, mislim. Svaki igrač voli da igra te utakmice, to su najlepše utakmice i to je ono što fudbaler voli. Žao mi je što nisam mogao da igram i naravno da sam želeo, ali tako je ispalo, ali srećan sam što su saigrači to super odigrali. Da još jedan put igramo sa Legijom, da može bude bolje. Pa naravno, nadam se da će tu utakmicu moći da igra. Hvala lijepo. Hvala.